Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Evo nas u novoj epizodi našeg podcasta i danas sa mnom, verovali ili ne, princa Kosova i Metohije. Koli je u pitanju? Da otkrivam ili da ga pokažemo? Milan Vasić, Milane, zdravo, dobro ti nama došao. Bolje vas našli, hvala za ovu lepu najavu. Kako si ti? Dobro, od Boga dobro, pa sad od ljudi nije ni važno, ali bitno od Boga. I lepo ste me najavili i bukvalo sam pre 3-4 dana došao s Kosova, tako sam si s vama dogovarao da dođem kod vas i iskreno jedno sam čekao da dođem. Kako je na Kosovu, reci ti meni? Pa na Kosovu je, zavisi šta gledate. Ako gledate televiziju, jako je loše. A ako gledate moje objave i moje spotove, onda ćete doći na Kosovo i volit ćete Kosovo. Situacija je obična, ako mogu tako da kažem, jer narod je oguglao na sve nepogode koje im se dešavaju. E sad, kad neko dođe sa strane, pa opet ne može to da vidi da je tamo loše, jer narod je uvek nasmejan. Nasmejan, veseo i dobri smo domaćini. Bila sam par puta, nekoliko puta, ne znam broja, na Kosovu i Metohiji. Bilo mi je uvek mnogo lepo, moram priznati. Kad smo bili u Pećkoj Patrijaršiji, kad sam ušla kroz ta vrata, nekako mi, ne umem da objasnim tu lepotu, ali mi je bilo lepo mnogo. Ima tu neka energija koja je posebna i stalno govorim, ali pokazalo se da je tačno. Kogod je došao jednom na Kosovo, sam se vraćao mnogo puta. A stalno vodim razne prijatelje po Kosovo i Metohiji i provalio sam da ne samo u jednom manastiru, recimo nekog to strefi u Pećkoj, neko u Dečanima, neko u Gračanici, prosto uđu i samo počnu da plaču. Ali nije to plač da plačeš, da te nešto boli, plačeš i kad ih pitaš što plačeš, ne znam, a suza stiže bukvalno. Upravo što ti kažeš strefi. To je prava reč. Tako. Niko ne zna šta ga strefilo u tom trenutku, ali mu je nešto lepo, nešto mu je čarobno. Ali ja Kosovo volim svim srcem, tako da. Vezano za tradiciju tu i našu kulturu, znamo da je to kolevka srpstva. Ali kako izgleda kad si mlad i kad odrastaš u tom ambijentu? Verujem da je lepo bilo. Bilo je prelepo, nego što to, te neke lepe stvari shvatiš, recimo, tek posle nekih 25 godina, 30 godina. Dok si mlad, nemaš taj osjećaj, bukvalno, da prolaziš tu tradiciju, da prolaziš taj folklor srpski. I onda te kad malo sazriš, kad ostariš, shvatiš da si odrastao u sjajno nekoj atmosferi gde je bilo mnogo ljubavi, gde je bilo mnogo više poštovanja i nekako se, kad kažem poštovanja, to je ono što danas nema, najosnovnije nema da komšija kaže dobar dan, dobro jutro ili tako nešto. Ja sam odrastao, imao sam sreće da odrastam u Kosovskoj Kamenici, oko 20 godina sam ja živeo dole i taj moj period detinjstva nikad ne bih menjao ni za šta i sada mogu da se vratim u detinjstvo u isto takvo, koje nije bilo, nisam ja bio u imućnoj nekoj porodici, to je bila porodica jedna, otac radi, nas petoro u kući, kad dobijemo banane, to znači da je tata dobio regres, tako je obično bilo, ali nam bilo mnogo lepo. I ja sad to kad objašćam ljudima, ljudi nekako ne mogu da shvate danas, pogotovo kako moglo ti bude lepo, a sad ne razume oni šta je lepo u stvari, jer nije, financije su samo jedna stvar. Ja tebe upravo kapiram jer se sećam vremena kad moj tata dobije platu, kupi nam kvas. I idemo, ne znam, ispod nekog drveta popijemo kvas da nam bude lepo. To je to. Ja gledam, sad prolazim pre neki dan tako, neka piljera, sad ima oni kornišončići mali, pa jabuke, kruške. Ja kažem, dobro, sve je to sad lepo, ali mi smo krali to. Kao gotovo zvuči, mi smo krali i to je bilo takva draž, kradeš krastavac. Ja isto kradeš krastavac, pa beži da te uhvati čuvar, ali poenta je što kad ukrademo krastavac, idemo tamo iza opštine, sednemo i srećni jedemo krastavac. Sad ne znam kako da objasnim koliko je taj trenutak lep. To je nešto čarobno bilo, kao da, ne znam, evo danas recimo ne bi mogao da uporedim sa nečim da kažem je to je kao danas, dorite to, ne postoji to. Znači, ja sam ta vrsta osjećaja. Nema. Iako sad kad kajem krali, to je sad ružna reč, ne treba niko da krade, nego to je nešto bilo, uđeš na brzinu, uzmeš jabuke, kradeš. Ali to je dečije bilo i ništa tu lošeg nije bilo. Nikom ne bi ni branio to, nego prosto je bilo, eto, lepo je to, kao uzmeš i jedeš. Ali ću kažem koliko je to bilo male, sitne neke stvari, ali su nama pričinjavale veliko zadovoljstvo. Reci mi, igrao si folklor u periodu odrastanja? Yes. Deo si folklorne porodice, da čujem. Folklor je nešto, po meni, nešto najlepše i najlepše zanimanje koje možda postoji i za omladinu, a ja sad kad postao veliki veteran, ja bih se sad prijavio,
Ja sam igrao u kulturnom umetničkom društvu Radomir Popović iz Kosovske Kamenice i uvek čega se prvo setim to je da, opet kažem, danas ne postoji. Folklor je bio utorak i četvrtak, ja mislim, recimo u 7. Mi smo u 6, iako je zatvoren Dom kulture, otvara se u 15 do 7, mi smo u 6, svi tu i jedva čekamo da dođe proba. Da, i nije postojalo verovatno da se ne dođe na probu ili da se kasne. Ne, to baš treba budeš teško bolestan da ne bi došao na probu folklora. To je takva ljubav bila, ali ne moja, nego ljubav svakog člana koji je bio u folkloru. Ja i dan danas kad me pitaju roditelji čime da se moje dete bavi ili kad me deca pitaju, moj odgovor je, ne zato što sad pričam sa vama, moj zaista odgovor je uvek folklor obavezno i još neki sport ukoliko je moguće. Jer folklor se razlikuje, folklor je takođe sport po meni i folklor se razlikuje od svih sportova što u drugim sportovima je ljubav prema tom sportu, a u folkloru je ljubav prema muzici, prema sportu, prema igranju. Na hiljade simpatije se rode, ljudi se nekad i ožene na kraju, ali te simpatije, pa ti držiš tu devojku za ruku, ona se sviđa, ti samo možeš samo da igraš njom. To je bilo nešto savršeno i folklor pamtim kao bukvalno najljepši period u životu. Ja i sad kad gledam folklor, a volim da gledam folklor, ja nikad ne mogu mirno da gledam folklor, nego prosto moje telo je mirno, a noge dole samo šete ovako. Samo šete. Ali srce! Ja igram, svaki dan bi mogu da gledam folklor. Jer folklor je nešto što svako dete mora da se bavi. Prosto mora da se bavi. Ja pozivam svako dete u ovoj zemlji da se prijave i da budu deo folklora. Ja samim tim, možda ne znate, ali ja pravim neke koncerte po Kosovu i Metohiji. Bio je Prizren, bile Velika Hoče, bilo je Štrpce. Nešto je humanitarno, nešto je za slavu. Na mojim nastupima mora da postoje folklor. Iako svi čekaju samo mene da ja pevam. Međutim, ja zovem sva umetnička društva koja su mala. Neki su počeli pre 6 meseci, neki igraju 5 godina, 10 godina. Da. Ali ja bez folklora nemam svoj nastup. Prosto. Jer mislim da ako nešto narod, pored pevanja, da mu neće smetati, da mu neće oduzeti vreme, to je folklor, jer a ja pevo, a oni igrali, narod to voli da gleda. Da, igra nam je u srcu negde. Jeste, pa mi smo takav narod. I stalno ljudi govore folklor kao kulturno-umetničko društvo. Folklor nije kulturno-umetničko društvo. Folklor je tradicija, folklor je ognjište, folklor je naša muzika. I stalno ponavljam, ako gubimo naš folklor, ako se stidimo našeg folklora i naš folklor nestane, nestajemo mi kao nacija. Ne nestaje samo folklorna društva, nego nestajemo mi. Ne kapiraju da folklor je sve što smo mi je folklor. Znači, od mog čukundede do mene, mi smo folklor. A samim tim, mi smo jedna tradicija, mi smo ognjište, mi smo porodica. I mislim da mi to moramo da čuvamo i drago mi je gde god vidim da postoji kulturno-umetničko društvo. Lepo je to. Evo, u Hoči su počeli, mislim, pre 6-7 meseci. Hoča koja, opet ne možete da naterate decu, tamo malo je drugačija situacija, ali opet postoji folklor. Svako selo skoro na Kosovu i dan danas, kao što je bilo nekad, i dan danas ima kulturno-umetničko društvo. Generalno, mi kažemo folklor, pa mislimo na taj igrački, ali je folklor, što si rekao, malo pre, mnogo više. To je naš život, generalno. Znači, sve što nam se dešava u životu danas, sutra i pre, to je to. To smo mi, od pre 1000 godina i do narednih 1.000.000 godina. I stvarno mislim da treba da čuvamo to. I čuo sam, ne znam kako sada se izrazim, ali čuo sam da neka deca ovde u Beogradu, ponižavaju mušku decu koja igraju, kao tamo igraju ne muškarci, neću da se izražavam nikako. A ja sad govorim svakom detetu koji gleda ovu emisiju, a gledat će, potrudit ćemo se da ovu emisiju vidi mnogo veliki broj ljudi, svakom dečaku kaže, ja sam igrao u folklor, moji drugari su igrali folklor, svi smo mi ozbiljni muškarci i svakom preporučujem da bude svaki muškarac, da devojčice već su tu, da svaki dečak bude deo folklora, prvo što će mnogo uživati, naučiti nešto, biti zdrav, zdravo odrastati i na kraju krajeva imaće prilike možda da obiđe ceo svet. Evo, slušajući tvoju priču, većina muškaraca koji su bili evo i kod nas gosti, pa ne znam, igrači ansambla Kolo koji su igrali recimo u početku, pa kad su počinjali amaterski da igraju, svima je bilo ono kao, jao, blam, da budu deo folklornog ansambla. Međutim, kad su otišli na prvu probu, shvatili su da to u stvari je prava stvar. Prava stvar. I svi su zaljubljenici postali i onda su privlačili svoje drugare. Šta je amaterizam, je možda još i najjače nekako,
mislim, većina kolo je nacionalni ensambl, venac je nacionalni ensambl, ovo su valjda kulturnička društva. Da, amateri. Tako, da. Amateri. Ali taj amaterizam je za mene najjača stvar i najlepši, zato što tu ima, nemate tu vrstu odgovornosti da možete da izgubite posao ili da dođe do nekih neprijatnosti. Amaterizam je čista ljubav i kad je samo ljubav u pitanju, onda to mnogo, mnogo dugo traje i mnogo se vi kao čovek lepo osjećate. Mnogo je lepo u tom amaterizmu. Svi mi smo prošli kroz taj deo života i negde nam je to možda i najlepši deo života, vreme kad smo bili amateri u folklornom ansamblu. Pa ja tako gledam na to. Ja i dan danas folklor pominjem i jedva čekam da mi neko da iskrsne. Ja nemam mnogo ovih videokasete su bile tad, pa samo sam našao, ja mislim, jedan nastup i to možda posljednji koji sam ja imao. Ali mi je žao što nemam tako još snimaka jer ja bi to gledao stalno. Ranije se to i nije snimalo tako kao sad. Pa ne, ne, sad je već to otišlo i mislim i ti Instagram i sve to što je sad je već to prosto, ali opet kvari, druga stvar nestaje. Ljudi snimaju folklor, a ne gledaju folklor. On gleda u telefon kako snima, a ne obraća pažnju koliko je savršeno nešto ispred njega. To radi na mojim predstavama, radi i na folkloru. Tako da mislim da opet bilo bolje to vreme tad, jer postojala je jedna kamera koja snima ceo koncert i to je to, ali su svi ljudi učestvovali u tom nastupu našem i zato je za taj period bio za nijansa lepši. Pomenula si posljednji koncert koji si igrao. Gde je bio, kad je bio? Pa, posljednji koncert je bio isto u Kosovskoj Kamenici. Da li je to bilo povodom ne znam čega ili dan opštine ili ne znam, ili dan kulturnoviškog društva. To je bilo u Kamenici. Znam da, tačno znam da je kamera bila na balkonu i da smo snimali, da sam ja pogrešio zbog mog druga koji je bio malo, da kažem, ne toliko talentovan, pa sam ja vodio brigu da on ne pogreši i on nije pogrešio, ja sam pogrešio mjesto njega i to, valjda to tako biva. Prenelo se na tebe. Prenelo se na mene, zato sam sve vreme vodio, ja mu govorio da tu nešto ne pogreši i on uradi kraj, a ja malo onako, ali bilo je u Kamenici je bio. Nisam ja imao prilike da obiđem Evropu i svet, ali to što sam obilazio Kosovo i deo Srbije, nema cenu. Baš sam uživao onako, svaki festival, mi smo tu, tu uvek venac kao profesionalci i mi tu koji se, ne znam nekako, ja sam tu i prvu simpatiju našao i to nekako mi bilo se, veže mi se lepe uspomene. Samo lepe uspomene. Tako je, tako je, tako. Reci mi, da li si imao tremu kad treba da izađeš na scenu? Ja sam važio, sad ružno zvuči što ja kažem, ali ja sam važio za dobrog igrača. Ja sam čak imao i ponude za kola. Ne znam da to znate, ali to ja sam imao tad 15 godina. Bio jedan koreograf, video kako igram i on je radio koreografiju sa nama. I on mi je bukvalno rekao, vidi, za 3 mjeseca mogu te ubaciti u prvi sastav kola tad. Ali 15 godina sam imao i 16, za mene je bilo nenormalno da ja s Kosova odem u Beograd. To je bilo, ne znam, to sad nema toga, ali znam, gde ću ja s 15-16 godina. Da nije postojala mogućnost, da? Gde do Niša nisam otišao do Vranja, ono što je 70 km od mene, a ne da idem u Beograd 500 km i onda bi bilo to kao O čemu ovaj priča? O čemu ovaj priča? Ja sam tu ostao, trema kao i sad u mom poslu, uvek je postojala, ali ne trema sad ona negativna da ću ja sad ne znam što nego. Samo želim da sve bude savršeno. To je poenta. To je više, nije trema, nego je više odgovornost za ono što radiš, za to jer narod je došao da gleda i ja želim da vidi mene najboljeg. U tom smislu trema postojala. Jesi dao srce kad izađeš na scenu full ono? Da, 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 ali to, ja i sad bi to radio. Ali majke mi sad bi to radio, sada mogu da se vratim. Sada postoje neki veterani, ja bih bio tu glavni. Pa dobro, znaš šta, u kolu se organizuju kola prijateljstva i obično dođu ljudi, javne ličnosti, glumci, pevači i zaigraju sa umetnicima ansambla kolo. Vidjet ćemo da li će ponovo biti. Eto, bilo znao, je. Ako bude, nisi ja znao? Tu, nisam, kad god mogu da postavim neki koncert, ja sam tu i prosto, i vodim prijatelje svoje. A onda prijatelji vode njihove prijatelje, jer to je, folklor je pozitivna zaraza. Ima mnogo ljudi iz, da kažem, iz modernog sveta, koji kad im kažeš koncert folklora ili ansambla, koliko, ma ne, ja to ne. Međutim, kad odu prvi put, u stvari bitno je da odu prvi put. Vreme se to možda malo promenilo, ali nebitni su ti likovi koji pričaju o nekim drugim profesijama da su loši, a nisu ih probali, nisu ni gledali, nisu ni probali. To, mene više tad, ranije, možda do pre 10 godina me i zanimalo mišljenje drugih ljudi. Sad ne, jer ja znam, recimo, šta je dobro. Ne može meni da govori bilo ko da je folklor, ne znam, za seljake, da je folklor za devojčice, folklor je za Srbina. Reci mi osjećaj kad si obukao nošnju, kakav je bio?
Bio si mali dečak, a? Mnogo lepo. Ne što sam bio dečak, evo ja vam kažem sad, evo, skoro sam rekao prijateljima da bi ja sad, ako da mogu, ja bi se oblačio u narodne nošnje. Ja bi sve svoje privatne stvari izbacio. Ja toliko se dobro i moćno osjećam u nošnji. Evo sad zadnji put sam pevao, na RTS-u sam pevao moju pesmu Metohija, moja Avlija, i bio sam u Hočanskoj nošnji. Još nekako je bila lep onaj... Legla ti je, a? Baš mi je legla ona. I ja bi tako... Ona, ko da je na tebi... Kao da je rasla sa mnom. Salivena. Kao da je rasla sa mnom. I nekako, ja se moćno osjećam, lepo se osjećam kad sam u nošnji. Mislim, nošnja je simbol naš srpstva. No, mislim, nošnja je simbol bilo koje nacije, ali ja sad pričam o svojoj naciji. Naravno, pričam o našim. Simbol srpstva, simbol tradicije, simbol naših dedova, naših baka, prababa. Prosto ja to volim i mi to moramo da čuvamo. Neverovatno je u stvari koliko... Eto, kad vratimo film malo unazad, pričamo o nošnji sada, da bi se ta nošnja napravila, koliko je potrebno bilo. Nismo imali prodavnicu da odemo da kupimo te materijale. Šta je sve bilo potrebno da bi se ona napravila i koji je to proces? Ali zato smo i mi sad, i tad, a i sad gledamo, i kad si mali, a u folkloru si, ti znaš koliko je bilo teško napraviti jednu narodnu nošnju. I zato je svako svoju nošnju čuvao mnogo dobro. A eto, i to je jedna stvar koju kao dečak ili devojčica možda naučiš za dalji život. Prosto briga o tome što je tvoje, što je vredno. Opet kažem, vredno kao koliko košta i koliko se pravi, a vredno i šta nošnja predstavlja. I onda nekako i tu naučiš nešto za dalji život. Tako bar ja gledam na to. Pomenuo si malo pre tvoju pesmu. Metohijo, moja Avlijo. Ja imam tri pesme, četiri. Ja, evo, mislim, te pesme su u stvari to što je radi me za vašu emisiju. Zašto? Zato što ja nisam pevač, ali sad već i verujem da lepo pevam, im narod tako reaguje, ali ja pesme snimam da bih čuvao kosovski melos. Ne da bih ja bio pevač, nego da čuvam, jer meni nude razne pesme, koje nemaju veze sa tradicijom, nego pesme, ono. Ja pevam da bih čuvao kosovski melost, a spotove snimam da bih na najljepši mogući način prikazao Kosovo i Metohiju. I moj spot treba da vas natera da dođete na Kosovo i Metohiju. I ono što je lepo, to je što mi ljudi sa prostora celog Kosova i Metohije pričaju, da to baš radi. Baš radi, jer je na hiljade i hiljade ljudi došlo da, što zbog mojih spotova, što zbog objava koje ja delim non stop, pošto me na Kosovu skoro non stop, bukvalno. Prošle godine sam od godinu dana, 7 meseci proveo na Sharp Live i obilazio celu Kosovu Metohiju. Pa reci mi, koji je to klik bio kada si ti odlučio, kada si rešio prvu pesmu da snimiš prvi spot? Zašto? To je totalno iznenada bilo, jer to ja sam sa Dejanom Petrovićem dobar prijatelj i nešto su viđali, šta, kako. Ja sam našalio, kažem, hajde da snimimo jednu pesmu ti i ja, ali bukvalno to bila šala, neka predlog. Ali u svakoj šali pola šale, a? Tako, bukvalno. I on kaže, koju pesmu? Kažem, ne znam, evo ovu, ja sam ovom čest osoba. Kaže, super, mi to imamo na repertoaru, ajde. Oni imaju studio i bukvalno bilo u 10-15 dana snimamo mi pesmu i onda sam ja, vidio sam da smo dobro uradili posao, da je kvalitetno, da smo jednu pesmu uzdigli na jedan visok nivo. Ja sam tada rekao, mogu ja da se bavim onda spotom. Da ovo ne izađe tek tako, nego da ja napravim spot. Da ne bude samo audio. Da ne bude tako, ili sredemo sad u pozorište i kao ja pevam, nije mi to bilo interesantno. I nakon tog spota i te pesme, ja sam tad video prvo što je već 6,5 miliona imao pregleda, ali tad sam video da narod to želi od mene, da narod prihvata to što ja radim i da mogu na taj način da doprinesem i kulturi i da doprinesem Kosovo i Metohiji, da narod zavoli to što ja radim i da zavoli Kosovo i Metohiju i da ide. E onda sam rekao sebi, ovim će sada se baviš malo ozbiljnije. I tako sam krenuo, snimio Bolnu ljubu, to je bila prerada, snimio Poleteo s oko sivi, koja je isto sjajno, lepo prošla. Ona je snimio na Sharp Line i u Dečanima. I sad Metohiju, to sam posvetio pesmu Velikoj Hoči i Metohiji. I ono što je lepo, to je da imamo oko 50 ljudi u spotu. Jeste naporno bilo to uraditi, ali svi su iz Velikih Hoči. Ima 20-30 dece koje su u spotu i uvijek su nasmijani i srećni, jer mi je cilj bio da u spotu deca budu srećna. Znam ja gde žive, znam kakav je život, ali uvijek na budućnost treba gledati veselo.
Pa evo sad i kad pričaš, gledajući i tvoje spotove, svi su živopisni, ono što, u stvari, postigao si ono što si hteo. Pa trudim se, stvarno se trudim i dajem sve od sebe i neću stati na ovom. Ja idem dalje, znači sledeća mi je prizrenska svadba, pa ćemo vidjeti dalje. I ono što je lepo sad, neki, ne znam, Republika Srpska ili Kraljevo, sad traže od mene da ja otpevam pesmu za njih i da ja snimim spot i da im na taj način predstavim njihov kraj. I drago mi je da sad dolazi do toga, jer vidim da moj rad nije loš, da se narodu dopada, a ja to volim da radim. Prosto imam, moja profesija je gluma, ali ja volim da... Dobro, uglumit ćemo posle. Ma nema veze, ali, ne moramo, dosta sam pričao o glumi. Ali, pa da, mnogi te pitaju za glumu i mislim znamo da si glumac i negde to je poznato. Ali ne znam, ovu drugu stranu, neku drugu, koju te ne pitaju. Evo, prvi put pričam o ovome, generalno o folkloru, o svemu, pa to je... pričam, jer... Ja želim da čujem to o tebe, jer mislim, ove druge stvari mogu da se čuju na mnogim televizijama i gde god si bio gost. Mi smo ovde opredeljeni za tradiciju, nešto malo više. Malo više i bravo za vas što ovo radite. Emisija, pratio sam kad ste me pozvali, nisam znao pre toga, iskreno i žao mi je. Ali već par meseci i pre nego me pozovete sam video preko nekih prijatelja da su gostovali, onda sam malo obratio pažnju i veliku pohvalu imate i podršku od mene. Hvala. Jer mislim da radite pravu stvar i da malo i deca vide. Nekako mi više ovo za... Treba stariji da gledaju, ali ovo deci može mnogo da pomogne ova emisija, da se opredele za folklor, folklor je pravo stvar. Mogu ti reći da masa ljudi iz sveta folklora koji znaju pojedine likove ovako iz javnog života, pa kad su videli kod nas u emisijama, kao jo, pa nismo znali da su oni u folkloru. Jeste, to je tačno. Pa ja sam se iznenadio iskreno, ja sam nisam znao da li su svi bili u folkloru koji su nekad, koji su bili gosti, ili nisu. Jesu. Jesu, tako? Jesu. Svi su u nekom delu svog života. Znaš, sad zavisi ko je koliko se zadržao, ali u principu nas folklor spaja i vezuje. Jeste. A i teško je zaobići kad si mlad, kad si mali, pogotovo kad si u nekoj manjoj sredini, da zaobiđaš ti da ne budiš folklor. Ja sam igrao sve, ja sam igrao rukomet, fudbal, dramska sekcija i folklor, ali folklor ne bila nešto što je mnogo veselo. A reci mi, kako se desilo to u stvari da zaigraš? Pa dobro, da vam kažem nešto. Ja slobodno kažem, moj cijela familija, ali da kažem za porodicu, sigurno i sestra i otac i majka su ozbiljni igravci. Znači, ne postoji narodno kolo koje mi ne znamo da igramo. Pritom, na Kosovu je to zaista nekako kao normalno je. Prosto nije normalno da ti ne znaš da igraš. Podrazumeva se da znaš da igraš. To je baš normalno, to je normalno da znaš. A sve ostalo naučit ćeš, ali igranje je bilo zaista... Pa to je tvoje, mislim, naše. Jedino ako si baš netalentovan, ali to je druga priča. Nije da nećeš, nego si samo netalentovan i prosto ne možeš da igraš. Da, nije te pogledao. Da, a moje porodice tu stvarno su i otac i majka i sestre i ozbiljni igraoci. Onda smo mi imali tad vašare neke, mi smo to zvali sabor, kod nas je sabor. I to je tačno znaš u kom selu je sabor. I šta je poenta što danas nema? Ovde nema pa nema. Mi smo, danas idu da se biju, da se tuku ovi ljudi, a mi smo čekali datum kad će biti sabor tamo da mi idemo da igramo. I bukvalno svi se okupimo, svi znamo da igramo. I onda je bilo, znaš da ispred crkve je bend koji se igra ceo dan. I to je, druže, ceo dan je igranje. I to igraju svi. I mi smo tako od sela do sela išli i jedno čekali. Sad kad kaže neko sabor je tu i tu, odmah se setim samo igranja. I onda kad ti sve to prođeš, a onda se otvori neko kulturno-umjetničko društvo, nekako nije normalno da ti ne budeš deo toga. A onda kad uđeš, prvo ne znaš gde ulaziš, jer shvataš da sad više nije samo igre, nego sad postoji neka koreografija, postoji neki čovjek koji mora da slušaš, neko ko to zna mnogo bolje od tebe. I onda kad uđeš u tu igru i kad savladaš, od toga nema izlaza iz toga. Zaista mislim, iz svega ćeš izaći iz folklora, ili ako izađeš, želiš da ostaneš kao ili koreograf, ili da budeš da otvori. Ja ako ne otvorim u nekoj bliskoj budućnosti neku školu folklora, samo nađem ljude koji će to raditi. Čekamo te. Ali majke moje, ja bih to volao da uradim, jer opet imam ime neko lepo, čini mi se da mogu deca se vežu za to, a onda ćemo mi, u stvari treba samo da im pokažemo koliko je to lepo i eto nama lepe budućnosti. Hoću da mi ispričaš za te sabore ili sabore. sabor, neka bude sabor. To, kažeš, ceo dan ste igrali. Ceo. Nije bilo teško. Osjećaj posle, je li puno srce, ono, kao ideš kući, veseo, razdragan, igrao si. Ne, ti je puno srce, nego ti je žao što se završilo. Kad će sledići? Pa da, ti dođeš u 12, a oni završa, u stvari ne, pazite ovo. Vi igrate do 7-8 sati. Ali nakon toga, to je ispred crkve, nakon toga je... Sad ću da kažem ovde igranka, tamo je bila igranka.
Igranka to je kad uđeš u dom kulture, nakon toga bend se preseljava u dom kulture, gde se plaćaju karte. Plaćaju se karte, platim kartu da bi ušao da igram. Znači, ne da jedem, ne plaćam kartu da gledam film, nego bijemo se ko će vreda kupi kartu, jer je ovako gužva i, znači, nakon celog dana igranja na Saboru, mi ulazimo u dom kulture i onda, recimo, do 12. Da se nastavi. Da se bukvalno samo igra. I to smo imali neko da li beše Leno Mome ili tako nešto, ako se pojavilo Leno Mome, pa mi prvi već znamo, pa onda to je ono... Bili glavni, a? Mi prvi, ovi drugi samo gledaju, a mi prvi znamo, pa nekako merak. Mnogo lepo, i onda kad se sviđa neka devojka, ne umeš da priđeš, ali merak ti je... Da, ali si glavni lik. Kao da sam joj ženio u tom trenutku, znači ja već sve, drži me za ruku, naravno, završi se kolo, ono je tamo, ti s druge strane ti lepo i čekaš kad ćeš da uletiš u kolo. Pa. Nema veze, ali je bilo lepo tad dok si igrao. Ne, mnogo lepo, stvarno, taj period je za mene najlepši, te igranke, sad što vam pričam, toga nema ovde. Ne znam, mislim da toga nije ni postojalo, pa ni pre 23 godina tog tipa igranke. Ne, u Beogradu... Ja nisam siguran da je postojalo. I po ovim gradovima, manjim od Beograda, možda je bilo nešto, ali kao na Kosovu to što je bilo, jer da ti igraš ceo dan, pa ideš na igranku, kako da gledaš? Da, uglavnom je bilo u tim manjim mestima, po selima više nego u gradu. U gradu je to bilo malo drugačije. Dobro, možda malo drugačije, ali mnogo je sela, mnogo je manjih mesta na Kosovu i Metohiji, svi su i dan danas, pa evo ako vam kažem da skoro svako selo, kao što sam vam rekao, ima folklor, jasno vam je da tu postoji i danas ta tradicija. Mislim da Kosovo još uvijek čuva dobro tu tradiciju. Bar ja tako mislim, jer trude se i vole to. I kad, drago im je kad ih sad ja pozovem da budu deo mog koncerta, jedva čekaju da dođu, a meni srce puno što su tu. I ja ću se truditi da što više po Kosovu pravim tih koncerata, a po nekim mestima koje su zaista gde manje ljudi ide. Ja sam recimo u Hoči sad pravio koncerta, posljednji koncert, posljednji nastup, sličan mom je bio 99. Da, veliki period. Koliko je vremena prošlo. I onda zamislite kako je tim ljudima koji dođu, a ja im napravim taj koncert. I ja ću se truditi da svuda, da sva društva na Kosovu i Metohiji, kad god mogu, gde god mogu, da angažujem. Po jednu koreografiju, jednu, nije ni važno. Ali je lepo prosto i samim tim mogu da pomognem. Možda da još neko dete sutra kaže, pa ja ću da igram u folklor, pa idemo da igramo s Vasićem. Samo kažem, ne uzižem sebe, ali mislim da mogu da pokrenem. Da, dugo se nije znalo, recimo kad se krene od Kraljeva ili od Niša pa na gore, o lepotama Kosova i Metohije u smislu narodne nošnje. Sad ajde, ja sam se vezala za narodnu nošnju. Spoznaju smo imali vrlo malu, ali kako je krenulo malo da se čeprka po tom terenu, u stvari smo videli koliko je to. Ja se sjećam kad se videla nošnju iz Mušutišta. Vi na Kosovu imate skoro svaki grad ili svako selo ima svoju nošnju. Znači, prosto i Prizrenska i Kočanska su možda nisu iste, one su slične, ali opet nisu iste. Onda moje Pomoravlje. Znači, ja da svadbe koje su kod nas, ja bih volao ako se oženim da napravim dve svadbe, jednu kosovsku, ali sa stopostotim običajima, a to su one nošnje iz Krive reke, gde ima one reske nazad, marame sve, gde postoji mlada je u kući, a pre toga su trubači tu, sve su poređane, prvo je svekrva koja drži sito i pogaču, pored nje su sve, sad kako ide za ova jetrva, sestričina, i to stoje 20 njih. Svekrva koja počinje, igra tri kruga, samo ona igra tri kruga, svekrvino oro. Kako ona završi to, ona samo predaje sito, a sa svakom ženom do kraja ona igra tokom cele svadbe. I to je recimo savršeno, ta nošnja, ja si dan danas, ja kažem, ja mislim da moja majka prvo je da čeka sa oženima, druga je da čeka da obuče nošnje, ona bi volila da to bude tako. Jer ja ću napraviti beogradsku svadbu, nije problem, hoćete u hotel i bude sve mnogo lepo. Ali ja želim ovo da bude, jer ko će ako ne ja, nekako mislim da se od mene očekuje da takva neka svadba bude, a ja, meni bi srce bilo puno. I onda bi ja bio u nošnji i supruga je bilo u nošnji. Venčanica u Beograd, to kad dođem u Beograd pa stavim venčanicu. Ali tamo mislim da treba da bude u nošnji. I eto nekako, o tome i pričamo u stvari, o tim nošnjama, pa sam sad samo dao vam još jedan običaj koji je jako lep. I njega ima samo tu u Pomoravlju negde kod mene, nema ga na celom Kosovu. Ovo što vam pričam sad, čak ni tamo na Kašar Plajni, kad Metohiji, nema ovoga što ima u Kosovskoj Pomoravlji. I zato je jedinstveno i mislim da je to bilo lepo i da se snimi ta svadba, da bude, da nekako da se ne zaboravi. To je bitno. I zato vam kažem, svuda po Kosovu imate mnogo različitih nošnja. Bogatstvo je, Kosovo je i tu bogato sa tim nošnjama. A opet nošnje prikazuju ko je tvoj čukundeva, recimo.
po tome možeš da... Da, nošnja u stvari sve govori. Samo treba da znamo u stvari jezik nošnje i... I samo da treba se... da je poštujemo. To... Da znamo šta je, da. Ali da je poštujemo. Nije nošnja tek tako, e, to je moj deda nosio, stavi na zid i to je deda nosio. Ne, ti mora da znaš šta ti je deda nosio. Svi se ponose kad vide da im deda nosio uniformu ratnu, ali e, to je isto nošnja. Samo što nošnja mnogo duže traje. Uniforme su bile samo za vreme rata, a folklor je postao mnogo pre toga. Tako gledam ja to. Kako ti je bilo odrastanje uz babu i dedu? E, pa ja sam, nisam se kod babi i dede, sam išao za svake subote i nedelje, peta subote i nedelje i ceo letnji raspust. Ali ja sam volio jednog babu i dedu i drugu babu i dedu, sam ih volio. Smo mi ne statine strane, jedni su bili... jedan deda mi je bio, mamin tata je bio baš onako gospodin, uvijek bela košulja, prsluk, pantalone, kao blagajnik bio. A deda sa druge strane, sa tatinom, je bio čak i proglašen za najboljeg zemljoradnika, bio na RTS-u, mislim, jedno to je bilo pre ne znam koliko i bio je 60 godina, 60, mislim, u braku sa bakom. Ali on je bio baš zemljoradnik, ozbiljan zemljoradnik, poštovan i nekako su mnogo različiti bili, ali sam mnogo naučio od jednog i od drugog. A babe već da ne pričam. U to vreme baba je bila simbol kao što i svaka žena, stvari svaka majka, ali bake su bile malo drugačije, isto su bile vredne, ali su poštovale muža, to je nešto bilo malo, malo drugačije nego danas. Neko drugo vreme. Da, ali ja stalno pominjem, drugo vreme, ali stalno pominjem, recimo moja baba je bila nepismena, nije znala ni da piše. A prošlo je, ne znam, 15-20 godina, 10 ili 15 godina od recimo njene smrti, mi dan danas prepričavamo neke bakine rečenice koje su bile životno jako kvalitetne i dan danas se vodimo njenim rečenicama, žena koja nije znala ni da piše ni da čita. I zato stalno govorim, nije fakultet škola. Nisi pametan ako imaš fakultet, pametan si ako imaš tu jednu životnu školu i lepo vaspitanje od strane svoje porodice. Naši preci su bili prirodno talentovani, mislim, inteligentni, onako narodski. Jeste. To toga danas kao da nema, ali nije da nema. Ima mnogo pametnih ljudi nego što... Ali su se vrednosti izgubile i kompasi su se malo pomerili i valjda ne vidimo. Pa ne znam merila da ne vidimo, ne želimo da vidimo. Ima nas, evo, kao što smo ovdje u studiju, koji vidimo i koji želimo da vidimo i da potenciramo na tome, ali mnogi su se nekako kada se odrekli porekla, mnogi se stide odakle su, što je velika sramota da se stidiš odakle si. Ja stalno pozivam ljude, kažem, nemojte da pričate o Kosovu, nemojte meni da pomožete da predstavljamo Kosovo, ali predstavite svoj kraj, ja ću Kosovo, imam ja svoje Kosovo, ja ću da ga predstavljamo. Predstavite Šumadiju, predstavite Vojvodinu, Zapadnu Srbiju, šta god, predstavite, jer samim tim ako mi kao javna ličnosti predstavljamo, evo sad folklor, onda mi zaista možemo, pa i 3% dece da sad nakon ove emisije upiše folklor, mi smo uspeli. Jasno. Ne kažem ja da će svako, kad ja pričam sad nešto folklor, dobro, svako dete da dođe. Ne, i ne treba dođe, nije ni svako dete za folklor. Ali to koje želi će doći sigurno. Jasno. To, mislim, zato i volimo u vašu emisiju. Ma, htjela sam ja da te pitam, kad smo pomenuli babe i dede, da kažem. Ukusa kojih se sećaš iz detinjstva, šta su spremale babe? Šta si voleo ono kad dođe, došao nam je Milanče i sad će baba Milanče tu da spremi? Pa, pošto smo bili unuci mali, ja recimo ono što baš pamtim, to nisam osjetio više nikad, miris mleka domaćeg, kad ga, samo što ga skuva baka. Taj miris nikad više nisam osjetio. Ukus već nisam, pa nisam, jer je sve veštačko, ali miris tog prokovanog mleka je meni bilo savršenstvo. Onda i dan danas smeju mi se kuvari, čak i po elitnim nekim restoranima, i kažem konobaru, mogu te zamoliti samo da imaš minut pažnje. Ako ću jaje da mi spržiš, ali ko baba moja što je pržila. Kaže, kako? Rekao, ja ću sve da te objasnim. Sve ću te objasniti samo da kažeš kuvaru. I onda mu ja objasnim da znam šta mast, pa da... To, na masti, pa, naravno. Da stavi kao na oko, a onda da posoli, pa tek onda, da budu žuto-bela onako. Tako mi baba na brzinu napravi, znači pasolj, dobro, nema veze, ali te neke sitnije stvari, kao što vam kažem, kuvano mleko, ta jaja, to mi je nešto bilo što pamtim. Dobro, sad smo bili na nekajem sirotnju, ali mi smo jeli ono što danas, ne znam da li bi neko jeo, hleb i šećer. Hleb i unutra, vruć hleb i unutra taj šećer i ti jedeš. Prosto, kao, to ti je slatko. Je li bilo leba i masti? To je slatko bilo. Je se mazalo leba i masti i šećera? Da, da, masti i ona aleva paprika. Slana i slatka varijanta. Sve imate.
i slatkiše i sve ima. A reci mi, kačamak je li spremala baba? Jeste, kako da ne. Jeste i kačamak i posle mi dugo, ja obožavam kačamak, ali ne ono od kukuruznog, nego od pšeničkog brašna. Mm-hmm. Ali to je, zašto ja volim to? To je hrana za sirotinju. Ja sam kasnije shvatio da to je hrana, jer to staviš brašno, vodu, so i meša. I tata drži i mi mešamo. Mi držimo, tata meša. Ono, dok ne prođe onako, to je perfektno, dok ne bude gusto. I onda samo stavi to, malo onu, kao tucana paprika, ali valjda malo je nešto isprženo, šta? Mm-hmm. To prelijemo time i sir pre. Ja to mogu da jedem svaki dan. Kačamak je nešto što obožavam. To je zdrava hrana sada i svi koji se zdravo hrane jedu to. U stvari naš narod je od vajkada se zdravo hranio. Druga je stvar što je bilo neko drugo vreme pa se nije imalo mnogo. Nisi imao mnogo, ali sve što smo imali bilo je kvalitetno. Jasno. Sad ni paprika nije ista kao što je nekad bila. Sve je bilo drugačije, sve je bilo zdravije. A i nije se toliko vodilo računa o tome šta se jede. Sad malo ako gledate ne smeš ovo, smeš ovo, ne smeš ovo. Kao ako ne smeš ono, živit ćeš 200 godina, ako ješ ovo, živit ćeš 40. Pa nije baš ni tako, nego prosto je malo kod nekog i do metabolizma, organizam mu je drugačije. Svašta nešto je uključeno. Pojedinci treba da smanjuju da nešto, ali prosto, ne znam, mi smo se, ja mislim, nekako zdravo hranili. Nismo mnogo imali, ali to što imamo smo mi zasejali, mi smo napravili i naše, prosto. Meso je tvoje, ti čuvaš svinju da imamo meso, prosto kokoške, jaja, mlijeko, paradajz, paprika, krast, sve smo mi to imali i sve smo radili. Ja sam sve radio što se tiče zemljoradnje. Je li bilo ono iz bašte uđeš, ubereš paradajz, samo obrišeš i jedeš? Zato i dan danas to volim. To mi je čarobno. Ništa slađe. Da, da. Samo bolje kad imate svoje pa da ne kradete. Pa to ti kažem. Dobro, je li bilo ono komplikovano kad tata i mama kažu ajmo sada Milane u baštu da radimo? Jesi voleo to ili baš? Bilo je komplikovano samo jedno. Baštu sam obožavao jer bašta se radi leti, radi se predveče. Kad je leto, onda je predveče malo svežije i onda ideš u baštu, lepa ona zemlja, pa bose noge, onako lepo, i onda malo se zemlja okvasi i onda vam, znate, kroz prste kada vam prolazi blato. To sam obožavao i onda nismo imali onu pumpu, nego vadiš onaj vodu i zalivaš. Baš sam obožavao i sve sam drugo volao da radim. Sem kopanje kukuruza. Tu kičma otpada i to se radi u 5 ujutru, ustaješ kad je noć, da bi radio do 12 kad najjače sunce, da bi što duže iskopa ono, to ni ja ni sestra voljeli nismo. Iskreno, to bi bilo i dan danas kad kažu moji kukuruze, kažem ne to. Hvala lepo. Kupit ćemo svinju i bez toga da radite. Nikad se nije ni isplatio kukuruz generalno. Ali volio sam to da radim, stvarno sve sam radio što postoji od poljoprivreda. Od poljoprivrede sve sam volio, volao sam s dedom kad sedne ona, upregne dva konja. I sednemo, čak sam i jahao s njim tada, ali sednemo na kole, on lagano onako. I dan danas kad jašem konja, volim da idem polako, setim se dede, jer polako jašemo i on gleda da li mu nešto rodilo, kako ide to, njive i sve to. I to je bilo čarobno. Ta ljubav prema konjima je iz tog tad, vremena. Mislim da je od tad. Ja sam posle počeo da jašem kasno, na duše, preko 6-7 godina, 8. I onda sam svaki dan jahao 5 godina. Ali nisam išao samo da bih jahao, nego što tamo gde sam ja išao da jašem, podsjetilo me na selo jer je van Beograda i ja odem recimo samo da sedim, pijem kafu, čistim štalu, hranim konje, ne mora da jaš. Ali tu sam sedao, sam celu seriju jednu snimao, tako sam tekst učio tu, konj pase pored mene, ja skuvam kafu i učim tekst 23 strana i nekako to mi je bilo onako savršeno. I volim i konje, ali volim i prirodu. A kako je to krenulo? Mislim, šta je presudilo to da se ti vratio konjima? Slučajno, ja sam te ljude upoznao inače na snimanju tog, išao sam upoznao još na snimanju svog prvog filma 2006. godine, pa sam onda prestali i da se viđamo i sve, i onda slučajno otišao na hipodrom, otišao tačno iskreno na jagnjetinu, pa se vratio da im konje, i kako sam setim se, kad je volio da jašem, čekaj, imam prijatelje, zovem telefonom, odem sutra i od tog dana, narednih 5 godina, skoro svaki dan. Volim ja to prosto, i to me baš ispunjavalo da smo mnogo jahali šumom i baš je bilo lepo onako, zdravo. Da, puni baterije. Kako to. Da ne, i radi celo telo, kažu, baš je onako dobro. Sad to ne radim, ali sad malo obilazim dosta sharp line-u, pa sad skoro uspeo da želja mi bila da osvojim vrh jedan od 2498 metara. Vidjela sam objavu na Instagramu. Ljubatelj sam osvojio skoro i sad sledeća misija mi je Rudoka, to je najveći vrh Srbije. Definitivno, mislim da on preko 2600, blizu 2700 metara, ali je lakše do njega se popiti nego na Ljubotelj, zbog položaja. Ali volim, posljednjih par godina, ali što predstavljam Kosovo i Metohiju non-stop, nego što non-stop predstavljam Šaru, jer Šara je
Najlepša planina na svetu. Kakav je osjećaj biti u prirodi? Mislim, ono je nestvarno. Mislim, mnogo je lepo. Ne, to trebate da doživite. Ja gledam, snimim video, ali ja kad gledam video, kažem, ne vidi se to kao što ja vidim. Je. I kad sam doveo mamu i tatu da snimaju ovaj spot, ovaj Metohija moja avlija, i ovaj, pošto znam da mama voli prirodu i sve, i stalno mi govori, pa dobro, možda je u naš kraj da dođeš, što si stalno na sharp line, pitaju ljudi, ja kažem, pa da objasnju ti nekad. Ja ih dovedem, snimaju oni tu, ja kupim prase i kažem, sad vas vodim u sred šume da jedemo prase. I odeo mi u duboku šumu i sada mama i tata se vole, gledaju ono prelepu prirodu, znači ona je, to je toliko masivna ona planina, lepa. Ja kažem, jel sad možda razumeš što sam nostao na sharp line? I ona mi kaže jednu rečenicu, nisam očekivao iskreno, kažem, Miki, ti možda imam kuću da napraviš ovde. Jer joj se mnogo dopalo to, ovaj, videla je u stvari gde sam, šta sam, božanstvena je priroda i taj narod dole, selo Gotovuša odmah ispod sharp line, ljudi su nekako veseli, dobri domaćini, da vas dočekaju da uživate bukvalno. I vole planinu i ono što mi se sviđa, što danas Srbija ne radi, ta dole Gotovuša i ta sharp planina, taj Sirinjička župa, jako vodi računa o čuvanju planine. Znači, ako odu tamo da jedu, piju sve što jedu, piju sve što ostane se, istog momenta sakupljuju džakove, nosi u selo i bacu đubre. Što danas je veliki problem. U Srbiji su sve reke i jezera, šume zagađene, a tamo se vodi računa. Da, ono je greota kad, posle nekakve manifestacije. Kad... Da, samo odu. Samo odu. Sećam se ljudi iz Gotovuše kad smo bili na festivalima u Leposaviću, na Gospojinskim saborima. Tako. Svi vole folklor. Da. Svi su igrali, svi vole. I onda sada dođe kolo ili venac gde god, uvijek su pune sale. Ne postoji šansa da bude poluprazno nešto, jer uvijek je puno, narod to baš voli. Narod voli i kad dođu neke folklorne grupe koje su, ne želim da kažem loše, ružne reći, nego su početnici tek. Nema veze, sala je puna i narod daje jasno, podršku. Jasno. I to je prosto lepo. Dobra energija. Dobre dobro energija. Raspoloženje. Da. I kad je dobra energija, onda ti lepo i za dušu, i za srce, i za sve. Pa sad ima jeste problema uvek, mislim. Ima, ali kad je folklor u pitanju, nije samo... Prvo što su lepe igre, dobra je muzika. Drugo, imate za svaku koreografiju, imate posebnu nošnju. Sve to nekako lepo za oko, za uvo, za dušu. Melem za dušu, prosto, kad gledate folklor. Ja to stvarno mnogo volim. Pomenuo si Šar planinu i negde sam videla da si spomenuo da si pričao sa nekim kavalistom. Jesam ovaj čovjek koji je sa 65 godina počeo da svira, da uči kaval. Ja sam prošle godine osmislio nešto da bih mogu da obilazim Šar planinu, da uživam u njoj. I ja sad ne znam kako će to ispasti jer ja nemam montažere, to treba sve da platim, a radim sve o svom trošku što toga tiče. I ovaj, ja sam možda napravio 7 vrhunskih 8 epizoda. Samo to treba neko da sedne, da sa mnom, a, pa još nije gotovo. Aha. Da, ja sam to sve snimio i to sam ušao duboko u sharp line-u gde mnogi nisu ni išli da vide. Ja sam sve snimio to i plus imam nekoliko sagovornika. Imam, mislim da je Boža, da se zove čovek koji svira ovaj kaval. Onda imam dečaka koji iz 22-23 godine još uvek konjem ide u šumu za drva. Imam za planinarenje, imam za istoriju, imam za životinje. Imam dosta ljudi koji su stvarno, imam deda Ceku koji je 40-50 godina sam svaku i dan danas. I sutra će u 5 ujutro odustane, u 6 ide na 2000 metara pešaka, ima svoje magare ili konja koje ne jaše, nego vodi sa sobom, bere lekovito bilje, noću se vraća nazad. I sa njim sam radio, to mi je misija možda i najbolje, jer niko nije radio sa njim. Niko nije uspio da snimi, jer on nije hteo da snima ni sa kim emisiju. A sa mnom je snimao i pevali smo zajedno. Šta ste pevali? Oj, Sokole, ptico, njiva. Nisam ni znao da voli on čovjek to. Kaže, ja kad ustanem, prvo što radim, pustim Poletao Soko sivi. I onda smo na kraju emisije, kad smo završili, kaj hoćemo da pevamo, i otpevali zajedno. I spot je ono, vanvremenski, mislim. Trudimo se da tekst bude poezija, a opet da spotovi budu, da uživate u tome. Nije sa spot ono daj vino, daj pivo, uđi u kola, izađi iz kafića, ne, to me ne zanima, nego prosto... Opet vraćamo se na tradiciju, vraćamo se na ognjište, to je poenta. Jer ja kad snimam Poletao Soko sivi, dolazim na, ovaj, to mnogi ne znaju, mnogi znaju, ja dolazim, majke i otac me čekaju, a to je u stvari kuća gde je inače moj otac rođen, gde je dedjana je to kuća i to je ognjište. To predstavljam ja, tradicija ognjište, to moramo da čuvamo. Ja se zaista borim da što više pričam o tome, da ljudi počnu malo da ozbiljnije gledaju na tradiciju, na folklor i na ognjište naše, na porodicu prosto. Ne smo to zaboravili. Negde izgubilo nam se to. Porodica nam je osnova.
matica, matična ćelija, ali valjda... A to je bilo tako, ali sad, nažalost, nije baš tako. Nije porodica, zato ljudi se stide i roditelja, ne da pričaju o porodici. A to je nekako bilo drugačije ranije, drugačije smo odrastali. Ne znam prosto šta se promenilo, ali ja sve nekako očekujem da... da i šta hoću da kažem? Svaka druga zemlja se ponosi svojim folklorom, koji je mnogo lošiji od našeg, jer naš je dobar. A mi se kao sve nešto stidimo svog folklora, mi se stidimo svoje tradicije. Sve su drugi bolji, a mi smo zaista najbolji. I kad kažu, ne znam, u Evropi su ljudi ovakvi, mi smo seljaci. Mi smo najveća gospoda u Evropi. Samo što mi takvi smo kao narod, samo da ponizimo sebe, a svi su bolji. Znači, čuvajmo tradiciju. Moja misija, ta emisija koju sam radio, zove se Čuvaj svoje korene, poštuj svoju tradiciju. Tako mi se zove emisija. Ili poštuju svoju tradiciju, korene, čuvaju svoju tradiciju. Nije ni važno, od tog tipa se ja zaista bavim, a bavite se i vi. I prosto mislim da nekako treba da pokrenemo svi zajedno i druge ljude da počnu da se bave malo. To nam je misija. I uspećemo. Ako... Samo moramo da budemo istrajni. Shvatio sam da je početak težak, jer niko nije podrška ni vama ni meni, ali opet kad krene pa kad vidite da narod to već primećuje i da im se sviđa, onda shvatite da je vaša misija na pravom putu. Suština je raditi za opšte dobro. Tako je. Teško jeste, nije lako. Mi smo u ovome otprilike od prošlog veka. Ja mislim da. Svako ima svoj put, pa sada... Ne, naravno. Pa. Nećemo mi nikog da na silu dovodimo na naš put, ali da nekima samo skrenemo pažnju da postoje nešto mnogo lepo, a da oni za to ne znaju. Da su u stvari naši koreni duboki, jaki. Jer da nisu duboki i jaki, drvo koje poraste ne bi bilo tako čvrsto. Osuši se posle ako da. Je koren slab. Tako da mislim da mi imamo jake korene. Kako puniš baterije, sem što ideš u prirodu, jel šara puni baterije ili... Ne da puni, nego neverovatno. Znači, prosto zato ja idem tamo. Mislim, ja sad, ja sam došao do nekog nivoa da... Moje obaveze nisu to što nismo mogli da se nađemo za emisiju. Nisu obaveze da ja moram da igram predstavu. Ne. Ja prosto samo sebi dam oduška da 20 dana budem na Kosovu i Metohiji. Jer tamo radim i humanitarne neke stvari. Radim te koncerte, obilazim decu, posvećujem i konstantno sam... Svaki slobodan dan na Kosovu i Metohiji ja sam u planini. Da li je to lepo vreme ili kiša? Nije ni važno. Ne, mi idemo makar seli u džip, sedimo, kiša pada i sedimo, gledamo u prirodu. Prosto, ali je lepo, lepo i na kiši biti. Kako da ne. Lepo je, tu zaista punim baterije. Šta god da radim, punim baterije. Sad počnem da radim i novu predstavu i vidjet ćemo možda neku privatnu predstavu svoju, ali o tom potom vidjet ću šta ću da uradim, ali mislim da svako ima vremena za sebe. Samo su izgovori kao mnogo radim, nemam vremena. Ne, vremena imate za sebe sigurno, samo ako želite, a ja to... Nekako u poslednje vreme, baš dajem sebi dosta vremena slobodnog. Hobi neki, pored jahanja, jer da li ima još nešto? Da kažem, ribolovaca. Volim, idem u ribolov i to idem već nekoliko godina sa mojim prijateljem tu iz Kačareva, mesto kod Pančeva. I onda sam tam još obišao onako uzdruži poprko i to mi isto puni baterije i ispunjava me, lepo mi je. Nije važno da će sad riba da radi ili ne, ali uvek je to neka priroda, reka, dobijem boju lepu. Milina, kućeš bolje. Svi zadovoljni. Metohijo, moja avlio, je onako poseban, živopisniji, ja mislim, spot od ovih drugih. Metohija se razlikuje malo zato što sam direktno posvetio pesmu Velikoj koči i Metohiji. Onda sam predstavljao samo to. A u ostalim, recimo u Poleto soko sivi, imam mesto gde je rođen car Lazar, imam Dečane, imam... Gračanicu, ne znam da li imam Šar planinu, imam dosta toga, tu pokazujem veći deo Kosova i Metohije. A ovde je bilo tako, bilo je bukvalno ciljeno na Hoču i Metohiju, onda sam ja skoro ceo spot snimio u Velikoj koči. Samo jedan deo na Šar planinu i to u jednoj kući, znači ne vidi se Šar planina nešto. Zato se on malo razlikuje i razlikuje zato što u ovom spotu stvarno imam mnogo dece i mnogo ljudi, jer tamo su vinogradi najbitnija stvar. A oni svi to rade i svi koji rade vinograde su bili moji statisti. Prihvatili. Kako bilo na snimanju? Ja, bilo je naporno jer je bilo prvo mnogo toplo, vjerujemo za 40 stepeni. Oni nisu navikli na vraćanje, aj sad se i te pa vraćanje, ali su stvarno svi hočanci koji su, i hočanke koji su bili u spotu su toliko bili strpljivi jer su, znali su šta radi, znali su da to posvećaju njima ti, i sigurno. Verovali su jako. I prosto nije bilo problema. A što tiče deca samo dođu, ej, kad snimamo, sutra, puf, odmah, kažem, dovedi drugare. Odmah dovedi drugare, sve, ja ih obučem sve kako treba i idem. Oni su mogli, recimo, i 5 dana bez prestanka, što se tiče dece.
Ali sam imao dobru podršku i onda zato je bio takav spot. A sledeći, recimo, prizrenska svadba, tu neću moći da imam mnogo ljudi, ali vidjet ću možda ono što je lepo, to vidim da roditelji stalno traže i zahvaljuju mi se i kažu molimo te da u svim spotovima ubacuješ što više životinja. Ptica, životinja, konji, sokolovi, šta god ima. I onda razmišljam da ću to u sledećem spotu, Bog me, imati jednu farmu. Masa ljudi se nije srela sa životinjama, sem u zoološkom vrtu. Jeste. Kad vide kravu, to je ozbiljno zaprepašćenje, kao što je video. E, ali ja ću to da im približim i znam i gde ću. Pošto Prizren ne mogu da snimam ceo baš direktno u Prizrenu. Nije to baš ni preporučio, ali ću deo Prizren, deo ću da nađem neko selo gde mogu da nađem dosta životinja i da samo povežem to jedno i drugo. Ali stalno pa radujem što ću imati tu prizrensku nošnju koju obožavam. Pomenuo si Prizren, koncert tokom leta, 26. jul, lepota i radost i mladost. Pa jeste. Tamo vam je bila samo 15 dana, 20 pre mene, 1. jula, valjda, možda najduže kolo, pa možda i u istoriji, samo niko nije merio. Oko celog manastira su bila deca u nošnjama, to je baš mnogo, mnogo dece, to je bilo pre mene, a za vreme koncerta bilo je dva kulturnička društva iz Prilužja, iz Novog Brda. I ono što je moj cilj bio i uspeo sam da je najveći broj vernika od 99. u posljednjih 20 i nešto godina i ne samo na koncertu, ne pošto sam ja zvao ljude da dođu prvo na liturgiju, pa onda na koncert. I onda kad sam pitao igumana je li ima neka razlika sada, kaže samo 30% od ovoga što je sad bilo, inače dolazi. Sve ovo ostalo je tvoje zasluge i nekako im bilo srce puno, bilo je mnogo ljudi, mnogo dece je bilo na koncertu i gledam kad postavim na Instagramu, svi to komentarišu. Jer na Kosovu generalno imate više dece procentualno nego u centralnoj Srbiji. I svi vole šta? Folklor. Svi vole da igraju. Da. Svi vole. Pa znamo kad smo bili tamo, jer sećam za Gospodinski sabor, odem u Leposavić, okupi se mladost i radost. I Milina je stvarno igra se tamo u Leposaviću. I dan danas ima toga, da znate. Da. I dan danas, kako god situacija je bila, sve gde god ima muzika, ljudi igraju. Stvarno gledam u Europu, to kod mene tamo, kad je sabor, obavezno ispred crkve, sad možda nema kao što je nekad bilo, ali ja prođem kolima, vidim oni tamo već igraju kolce, lepo. Osjećam se i sa ansamblom Kolo kad smo bili, u Ropotovu smo bili, na onom sportskom terenu se igralo. Da, bravo. Da, okej, uradi se sve što treba, dođe mnogo ljudi. Pa tu i dan danas imate oko pod 1000-2000 ljudi, kad je to dešavanje, da je to nešto, prvo imate neki turnir, futbal, onda imate i kulturno-medijski program. Ja sam prošle godine pevao već ono 2, 3, 4 pesme i tad sam pozvao svu djecu da budu oko meni, to je bila slika onako... Prava. Da, za plakanje ili za uživanje, ali od sreće onako. Nema veze, ali duša je tu. Duša je tu, da. A sad... I svi pevaju tvoju pesmu, prosto je lepo onako, lepo osjećaj, stvarno. Negde smo u stvari zaboravili za tu hranu za dušu. Ona je važnija od hrane, fizičke hrane. Ali to su neke stvari koje narod treba da sam da izabere, prosto da vidi šta mu se sviđa. Ne mora to bude folklor, možda bude bilo šta. Ma šta god. Ali da nađe sebe u tome, jer ajde sad vratimo se na folklor. Folklor je hrana i za dušu i za srce i za... Prosto, kako vam kažem, nekako je... Folklor povezuje sve. Ali stvarno povezuje sve. Prvo, povezuje te, pronalaziš nove prijatelje, učiš šta je disciplina. Kad imate koncert, onda shvatiš da ti koji si klinac, a puna sala je došla da te gleda. Pa opet, kad vratiš film, tu nošnju koju nosiš, znaš da je tvoj deda nosio, pradeda nosio. Da ti je srce puno i ponosan budeš nakon koncerta, i tokom koncerta, i tokom proba. E sad, to je folklor, ali ja zaista duboko verujem da će se sve promeniti, da će se vratiti neko, koliko god može da se vrati to neko lepo vreme kad su se, ako ništa drugo, poštovale prave vrednosti. To danas nema, ali ima, naravno da ima, nego je procentualno smo nekako manji, ali imam utisak da se vraća ka tome. Kao što imam utisak da se selo približava ljudima što su već 20-30 godina ljudi pobegli iz sela, ali sad mislim da se selo vraća polako. Ali silni ovi etno kampovi, etno naselja, etno, da. I ljudi dolaze. Pa polako. Pa to je korona doprinela, zahvaljujući njoj,
zaista je, mislim, okej, okay, ima ona ružnu onu stranu, ali ova dobra strana korone je da zaista su ljudi shvatili da su siromašni ukoliko nemaju selo. Jer kad imaš selo, onda stvarno imaš sve i sad vidim da se to više vraća. Okej, okay, sad je to malo otišlo i predaleko, bogataši kupuju pa se digla zemlja, umjesto da košta 200 eura, košta 5000 eura, ali to je samo ovde kost pojavala što mene ne zanima. Sve ostalo van Beograda, tamo od Smedereva pa dole, sve je to drugačije, a imate placa i placeva. I onda kad imate placa, onda vas prosto poželite da imate možda neka kokoška, neko jare, neko konja, nešto da imate, pa onda ako već imate uslova, pa nešto zasadite malo. Prosto mene recimo to vuče sad, ali vuče i mnogi ljudi, zato imam utisak da se vraća ono dobro vreme. Vraćamo se pravim vrednostima, da, u stvari, da, dosta tako. Je bilo. Dosta smo se izigrali, ajde da se vratimo sad, da igramo kako treba. Da. Milane, meni je mnogo bilo lepo u razgovoru sa tobom, vreme ovako ono prolazi i ne osvrćemo se na sad. Ja sam uživao. Reci mi tvoja poruka za kraj našeg razgovora. Moja poruka mora da bude samo jedna. Deco, molim vas da se upišete na folklor, terajte svoje roditelje da vas odvedu, da prvo vidite ako nikad niste videli, da vidite koliko je to lepo, koliko je to, shvatit ćete kasnije koliko je zdravo i koliko će vam folklor pomoći za kasniji život, i za fakultet, ili za sport, za bilo šta. I eto, molim svako dete i molim svakog roditelja da svoje dete bar pokuša da upiše na folklor. Koliko ono to zaista ne želi kasnije, ne mora, ali dajte roditelji i deci šansu da vide šta je lepota i šta je mnogo zdrav i lep život, a to je folklor. Neka osete bar. Bar da osete. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, toliko od Milana i mene za ovaj put. Srećemo se mi opet, pričat ćemo opet o nekim lepim stvarima, o stvarima o kojima se ne priča baš mnogo, a mnogo su važne i bitne za naše živote. Vidimo se mi za 7 dana. Do tada svaku sreću u životu vam želim, prijatno i svako dobro, doviđenja, do skorog viđenja.